Na dva merna mesta na pumpama firme Eurostar otkrivena je krađa miliona kilovata struje. To tvrdi Jugoistok. Procene su da su ove dve pumpe u ulici Vojvode Mišića i na bulevaru 12. februar najmanje 50.000 kilovat sati mesečno koristile mimo strujomera. Kako kažu u Jugoistoku, na oba strujomera zalepljeni su jaki magneti koji su potpuno onemogućavali da se registruje potrošnje. Juče smo morali da vodimo računa da nam ne skida ruke, jer je jako jak i privlači da možete da slučajno, ako ga loše držite, da vam zalepi ruku za neki metal i da vam prs otkida. Mi smo, on je na taj način sprečio kompletan rad te merne grupe. U Jugoistoku kažu da su potrošnju u objektima pratili danima uz pomoć novih instrumenata i da je bilo jasno da se struja troši, ali se potrošnja ne registruje. Svaki pokušaj kontrole strujomera završio bi se tako što se ekipa zamoli da dođe kasnije, jer navodno nema odgovornih, a kasnije bi sve bilo u redu. Strujomer radi, plombe na mestu. Velika akcija otkrivanja krađe struje izvedena je uz pomoć policije i tužilaštva oko 8 sati uveče. Obezbedili smo sve što je bilo potrebno i te naše sumnje pristupu mernom mestu, odnosno otvaranju mernog mesta protivno volji vlasnika, su potvrđene i našli smo to o čemu danas govorimo. Najsumnjivije je bilo, kaže Bulatović, to što je jednog meseca potrošnja bila 43.000 kilovat sati, a drugog samo 1.200. Najavljuje se nastavak kontrole svih sumnjivih strujomera, jer Jugoistok zbog krađe struje godišnje gubi 5 milijardi dinara. Kada je u pitanju krađa električne energije na nivou privrednog društva, ona na godišnjem nivou iznosi 5 milijardi dinara, bezmalo jedan gradski budžet, i sve ono što se za godinu dana napravi, izgradi, i školuje i ne znam šta sve u životu grada. Jugoistok je pokrenuo krivičnu prijavu protiv odgovornih lica Eurostara. Reakcije iz firme koja je autorizovani prodavac i servis Mercedesovih vozila u Nišu za sada nema. U kratkim telefonskim razgovorima sa osobama koje su se javile na telefone Eurostara, televiziji Zona Plus je rečeno da nisu u toku sa navodima Jugoistoka i da nazovemo kasnije. A kasnije je stigao isti odgovor.